Dobar dan, poštovani slušalci, i dobrodošli na kanal Kontrafaktualno. U današnjoj epizodi govorit ćemo o Jovanu Jovici Dimitrijeviću, čovjeku koji je bio na Golom otoku, i u jednoj podrobnoj epizodi čućete njegovu ispovest. Pre nego što nastavimo, možete da zapratite kanal. Govoriti o Jovici Dimitrijeviću znači neprekidno biti u blizini neke u mnogome izlizane patetike. On nije imao osobinu da se lepo izražava i nije ga krasilo znatno obrazovanje, iako je po zvanju bio intelektualac. Katkad je donosio priproste zaključke, zapravo bio je običan trojkaš koji možda kuburi sa školom. Zato gledajući ga i slušajući njegove neuvek duboke reči, niste morali zaključiti da je pred vas stupio čovjek dostojan najdubljeg poštovanja. To su znali samo njegovi najbliski prijatelji, s njegovim nevidljivim oreolom valjalo je biti strpljiviji. Jovica se u svakom slučaju ničim ni po vrlinama ne samo nije hvalio, nego ni savete nije voleo da daje. Njegove unutrašnje vrijednosti uslovljavale su jedna drugu i proizilazile jedna iz druge. Jer na onaj ništavni poziv kakav je bio političko-policijski, nikakva pamet, nikakva bistrina, obrazovanje, lepota, čestitost, poštenje, pa ni lični i porodični ugled, poreklo i nekadašnje zasluge, a slabost pozivanja na ove posljednje naročito su pokazivali Crnogorci, nije mogla da ostavi utisak kako nije bila praćena hrabrošću. Jovica je iz nje bez zauzimanja poze kao na pozornici imao u izobilju i mislim da mu je upravo ona u zatvorima i logorima spasila glavu. To ne znači da hrabri tamo uopšte nisu gubili život, naprotiv, među takvima je verovatno najviše žrtava bilo. Ali mnogo sam puta primetio na one koji su odlučivali o životu i smrti i čiji je pokret prsta bio dovoljan za ovakvo, pardon, ili onako rešene, najdublji utisak ostavljala je jedino zatvorenikova rešenost da umre. Sve drugo kod njih nalazilo se iza nje i moglo je dobiti svoje vrednovanje tek posljednje. Uplašen intelektualac, ratnik, uglednik najčešće mi je budio samo još veću sadističku jarost. To kako je uhapšen Jovica vezan u kvrge, pljunuo moćnog načelnika UDBA Beograda i kao odgovor dobio samo jedan šamar, i to kako je ovaj već uznapredovali funkcioner političke policije došao da ga obiđe u njegovom drugom zatvoru da bi video čoveka koji se osmelio da potpiše da neće biti doušnik. Uplašen intelektualac, ratnik, uglednik najčešće mi je budio samo još veću sadističku jarost. Drugačije onda trebalo sa tobom, reći će mu, ali ga je tada poštedeo, dovoljno govori o snazi ovog utiska. Doduše, ondašnji udbaški moćnik i nije važno ili bar danas ne važi za silnika sklonog brzom potezanju obarača. Jovica je u njemu, kad je ministar već odavno bio pao, govorio s izvesnim poštovanjem i mislim da je takvo razlikovanje bilo pravično. Ali makoliko njegove vrline izgledale izvorne, opet se krećemo u opasnoj blizini ovog glumačkog prevrtanja očima. Jovičina hrabrost mi se nekako činila kao drugostepena, dolazeći kao prethodnica njegovog ličnog poštovanja. On je, rekao bih, najprije bio pošten, pa je naknadno, pošto je kukavičluk smatrao nepoštenim, kod njega proizilazilo da je pravedno isnositi posljedice svog držanja, odnosno da treba biti postojan i pred opasnošću od smrti. Smrt nije strašila Jovana Dimitrijevića. On je znao da ona svakome od nas pripada, samo što je neki ne prihvataju takvo. I zato je svojim zlotvorima morao izgledati upečatljivo. Ovaj veliki patnik bio je ozaren vedrinom kao neki veliki umjetnik ili naučnik kome svest o trajnosti sopstvenog dela pruža varljivo pravo na mišljenje o ostvarenom smislu življenja. Jer i sam ljudski život koji se zbiva pred očima drugih živih, ne samo trajno delo, također može steći priznato smisla postojanja, naravno ako se nije ostvarilo svim mogućim sredstvima, nego uz veliku i strogu probirljivost. Mislim da je Jovica Dimitrijević imao u sebi tu svest. Razgovor koji sledi
obavljen je u februaru 1979. godine još za života i neprevaziđene moći Josipa Broza, godinu dana pre nego što će novi partijsko-državni naslednici svega postojećeg odlučivati da li da preživele golootočanske zverke po kratkom postupku likvidiraju. Posle našeg prvog sastanka, kaže čovek koji je vodio intervju, pustio sam u traku da je saslušao. On je njome bio vidno razočaran. Pa mi nismo, raširujući ruke, rekli ništa. Verovatno iz straha od toga, nastavak neće hteti ni da čuje. Svoje razočarenje ja sam u njega pomno krio. Izgledalo mi je kao neostvaren umetnik sjajne ličnosti koji ima mnogo šta da kaže, ali mu izražavanje svega toga slabo ide od ruke. U poređenju s onima iza čijeg se uglačanog dela ume skrivati ništavan karakter, tako je to nepravda. Ipak na 7 meseci pre smrt već je na licu imao ono opako bledilo, za čije sam poreklo trenutno okrivio vinjak s kojim je poslednjih godina prilično drugovo. Posetio me sa golootočanskim prijateljem. Jednog momenta mu je rekao, sve što sam imao da kažem ostavio sam kod njega. Pokazivo je palcem prema meni dok mu je detinjasto naborano lice izražavalo ponos. Voleo bih ako bi odan čitalac ovog razgovora uprkos obostranoj nespretnosti osetio bar nešto od tih suštinskih vrednosti moga sagovornika. Jovan Dimitrijević je umro na pravoslavni praznik Svetoga Save 27. januara 1989. godine posle višemesečne bolesti. Početkom jeseni 88. kod bolesnika su nastupile prve ozbiljne krize. Počela su okapanja po lekarskim ordinacijama, dijagnostičke sumnje i kolebanja, primljen je u bolnicu. I već posle nekoliko dana bilo je jasno šta je. Lekari to nisu skrivali ni pred porodicom, ni pred prijateljima, možda ni pred njim samim. Da li je zaokret sa dugogodišnje sviklosti na život i zdravlje kao pipljivoj blizini smrti izazvala kod samrtnika one strašne duševne udare koje se ponekad umeju pretvoriti u pravo ludilo. Njegovi prijatelji ništa takvo kod njega nisu primetili. Jovica se vratio kući na negu njegovoj Radmili. Pokušaj s jednim moćnim ali razornim lekom, njegov organizam nije prihvatio. I on se prepustio čekanju časa, odlaska i života kao još jednom istinu koju mora da položi. Prema njegovim teškim i opakim izražajima odnosio se kao prema ispitnoj tremi koja mu pripada. To će sada ići brzo, govorio nam je. Kad se blokiraju pluća, nastaće diskompenzacija srca i onda će se stvar završiti. Neće to dugo trajati, obavit ću ja to. Nije dozvoljavao da ga lažno tešimo i pozivao nas je na partiju preferansa. Između deljenja karata analizirao je kao da gleda neki film. Ona ne može dugo da me muči, a ja ću do kraja, majku joj ljubim, igrati preferans. Dođite mi opet da vas ovako pobeđujem, kao pacere. Međutim, nije sve mogao najbolje da predvidi. Uskoro su lekovi za ublažavanje bolova počeli da se pokazuju slabima, a u preteranoj inflaciji zdravstvena služba izbjegavala da propisuje skuplje i jače. Njavi me, govori nam je, neće da dođe da završi posao, nego mi samo navlači bolove. Danju još i mogu da ih podnosim, ali noć mi je preteška. Ne uspevam da se uzdržim, nego onako polubudan jaučem, a to me ponižava. Od mojih jauka Radmila po svu noć ne spava, baš me ponižava. Opet su se golootočani rastrčali jureći poznanike lekare, počeo je da dobija morfijum. Posle toga više nije mogao s prijateljima da igra preferans, niti da puši, iako nije dozvoljavao da mu se cigarete uklone od kreveta. Najpre čvrstu hranu, a zatim ni tečno skoro uopšte nije mogao da guta. Dan i dane provodio u polusnu. Povremeno bi usplahireno pozvao Radmilu. Dođi brzo. Okrenut ka zidu, uhvatio bi je za ruku i stegnuo. Evo je, rekao bih tiho, kao da ne želi nekog da uplaši. Evo dolazi, primiče se. Tu je, sad će. Zatim bi zaćutao dok mu stisak ne bi lagano počeo da popušta. Najzad bi razočarano objasnio, opet je prevarila majku joj njenu. Više nije želeo da ga gledamo ovako izmoždenog i ženi je rekao da nas ne prima u drugoj sobi. Jednom smo tako, Milinko Đorđević, Dragoljub Stevanović i autor intervju u skrajnosti i prostoriji posedili pola sata. Onda smo ga preko nje upitali da li želi da se pozdravimo. Pozvao nas je da uđemo. Više to nije bilo Jovičino lice koje smo poznavali.
Topla šaka koju nam iz kreveta pružao izgledala mu je prema istanjenoj podlaktici krupna kao lopata. Vidiš ti, rekao je teško, lomatajući jezikom, koliko to traje. Neraspoloženo je vrteo glavom. Nikako da se završi. Proći će ta kriza, rekao je neko, krenut će nabolje. On je odmahnuo rukom, zažmurao i podupro njome umornu glavu. Nisam se nadao da će ovoliko da me muči. Oteglo se. Radmila je počela da briše suze. Možemo li nekako da ti pomognemo, pitamo. Imaš li za nekog neku poruku? On se prenuo iz dremljivosti. Imam. Uspravljao se sedeći položaj. Hoću mu s mukom izgovori da mi se na sahrani svira Internacionala. I da se na ovu ploču napiše Jovan Dimitrijević, Bojševik. Mi se između sebe pomalo zabozeknuto zagledasmo. Radmilin plač postao da je nesuzdržan. Takvu želju u njoj je već izražavao. Ali kako ću Jovice, upita ona, ako oni to ne daju? On se prosto ljutnu. Kako ne daju? Ima da im se plati. I oni za pare moraju sve da učine. Da tamo piše Bolševik i da se svira Internacionala. Pruži nam ruku kao da ga razgovor više ne zanima i ležući okrete se ka zidu. Mi tiho iziđi smo. Kroz nekoliko dana sve je bilo završeno, Jovica se oprosti od života. Na sahrani, za razliku od porodice, golootočeni su izgledali nekako svečano i kao da nisu bili ožalošćeni. Njima se gotovo činilo da je Jovica još jedanput pobedio. Jeste ga smrt savladala, ali nije i ponizila. Ipak neke od njih jedna stvar je malo zbunila. Ispred sanduka sa Jovanovim telom stajao je drveni krst. Pogrebni obred u kapeli, po pravoslavnom običaju, izvela su tri sveštenika koji su na grobu isto tako imali svoju ulogu. Čim su se oni međutim udaljili, od nekud se pojavio grobljanski duvački orkestar i izvedena je i Internacionala. To se nekima, kažem, učinilo pomalo neskladno. Januara 1990. davan je jednogodišnji parastos. Po narodnom običaju to je bila i neka vrsta otkrivanja spomenika pokojniku. I opet je na grob pozvan sveštenik. To je bio simpatičan mlađi čovjek koji se najprije izvinio što je zbog mnogobrojnih slava zakasnio. On je sada svoje oče naš i vječni u pamjat odpojao ispred lepog belog spomenika umrlom Jovanu Dimitrijeviću, na kojem je uočljivim crnim slovima pisalo Bojševik. Naviknut na smrti, vjerovatno mnogo šta u životu videvši, izgledao je kao da ga na ljudskom groblju ništa ne zbunjuje. Nas nekolicina golo otočana stajali smo sa strane, ni nama u obredu ništa nije smetalo. Na ljubazni sveštenikov pozdrav ljubazno smo pozdravili. Najprije bih te molio da mi kažeš neke podatke o sebi, ne moraš da spominješ ime. Nije ni bitno spomenući ime da se zna ime, mislim sve što te bude interesovalo. Ja bih te ipak molio da ime ne spominješ. Pa ništa onda, gimnaziju sam završio u Beogradu. Koje si godište? 24. Trenutno sam penzioner. Inače, posle gimnazije završio sam tehnologiju. Bio sam u ilegali. Za vreme rata? Za vreme rata. Član sam SKOJ-a od 40. godine. Učestvovao sam tu u martovskim demonstracijama 41. i skroz do sredine 44. bio sam ilegalac u Beogradu. A onda sam otišao u oružane odrede do kraja rata. Posle rata opet sam se vratio u Beograd, gdje sam živio evo do danas. Od koje si godine bio ilegalac u Beogradu? Od početka rata pa do juna 44. Tada si pristupio partizanskom odredu? Da, da. Hoćeš li, malčice, da se vratiš na taj period? Vi ste imali svoju ilegalnu grupu? Jesmo. Šta je vaša ilegalna grupa radila za vrijeme rata? Pa evo nekoliko tako markantnih stvari, recimo prvo aktivno učestvovanje u tim martovskim demonstracijama. Naša grupa dobila je zadatak da od Slavije do Terazija uništava nemačku štampu. To su bile demonstracije 27. marta 1941. Da, i paralelno s tim demonstracijama mi smo sve nemačke listove palili. To su bili, koliko se sećam, Donau Zeitung, pa mislim Lufthansa, tako neki nemački listovi, časopisi koji su legalno izlazili i prodavani. Otimali ste ih od prodavaca novina? U stvari nismo otimali, prodavcima smo se obraćali. Kako? Pa jednostavno, to su stari ljudi bili i onda se kaže, čiko, nemoj da praviš smetnje, samo ćemo da uzmemo nemačke novine.
i čovjek nije uopšte pravio smetnje. Pokupimo to, jednostavno je licu mesta spalimo, idemo dalje. Poljete benzinom pa spalite, ne ovako obično šibicom. Nismo imali benzin, šibicom se zapali lomača. To je bilo još pre početka rata 1941. godine. Da, to je bilo 27. marta 1928. pre početka rata i kapituliranja. Onda izvršili smo napad na nemačku ambasadu. U momentu kad smo se skupljali, pripretila je opasnost, ambasador je počeo da beži. Gađali smo ta kola kamenicama, onda smo ušli u ambasadu. Isto tako je bilo jako mnogo tog materijala u predsoblju. Ambasada je bila baš tu preko puta treće muške gimnazije. Vrlo blizu, ne znam kako se zove ta ulica. Ušli smo i gomile smo toga uzeli. Drugo ništa nismo dirali, jedino to. A onda kad je izbio rat, situacija je postala malo teža. Bili smo pod velikom kontrolom. Dešavalo se i dosta provala, počeli smo i sami sebe da kontrolišemo. Mnogi su otpali, mnogi su i pobegli, nisu smeli dalje. Jer okupator je bio dosta opasan i imao je odlične saradnike u Bećareviću, Jovanoviću, Kosmajicu, Zaladu. To su bili asovi specijalne policije. I naravno padali su ti aktivi još mnogo. Onda se od aktiva prešlo na manje grupice i čak na kraju negde posle velike provale 1942. kada je definitivno uništena partijska organizacija u Beogradu, a iz koje je isto zakačen na trojke. Prešli smo na trojke. E sad, i proveravali su nas, recimo kako su mene proveravali. Ko te je proveravao? Ne znam tu moju višu vezu. Proveravao te je s kojim? Ne, on je bio član partije, s kojoj je bilo dosta članova partije. I moj sekretar je bio član i partije iz koja? Član partije koji je rukovodio s kojem. U kom smislu si proveravan? Pa kolika mi je sprema, koliko sam odvažan, koliko pripadam pokretu i tako. Mislim, provera je izgledala malo čudno. Recimo, jednostavno mi je zakazao sastanak na Topčiderskom groblju u ponoć i ništa mi više nije rekao. Policijski čas je počinjao u 8, ko nije imao isprave, taj je stradao. Naravno, nije smelo posle tog da se kreće, to je propis bio, okupacijski. Ja sam razmišljao kako da dođem tamo, i to baš na groblje. Odredio mi je čak i mesto, sad se ne sećam koji je to grob bio, i već sam preko dana morao, a odem i da pogledam, i kuda bih došao na groblje i kako bih se dovuto do tog groba. I onda sam naravno u 7 sati preko dana, još dok je moglo da se kreće, ušao u košutnjak i jednostavno čekao noć. I kad je došlo vreme, morao sam da se prikradam. Groblje onda nisu ni čuvali, mislim, nije bilo čuvara, vrata su bila otvorena, lako se moglo ući. Ja sam došao i sakrio se tamo iza grobova, lego. Onda je naišao taj, razumeš. Naravno da sam se dosta i plašio đavo da ga nosim. To je bila smešna situacija, prvi put u životu noću na groblju. Bio sam mlad, više sam se bojao vampira i veštica nego švaba. To je smešno bilo. Ono duvo je neki vetar, pa baš se sećam neka hrtjetina poleta, ja se, ma, uplašio sam se. Lepo je tada bilo, ne, leto je tada bilo, leto, eto šta je psihologija. Čovjek se više boja od onoga od čega ne bi trebalo, a ne boji se od onoga od koga bi trebao. Od Nemaca se nisam toliko plašio, pa i kasnije. I kasnije sam se manje plašio od Nemaca nego od Ustaša i Četnika, daleko manje. Iako su nas oni tretirali kao bandite, ipak su imali nekog vojničkog morala u sebi. A eto, tada više sam se plašio od vampira. Kad je taj tvoj drug, tvoja viša veza došao, šta je rekao? Ništa, zdravo, zdravo. Kad je nailazio, pošto sam ja mnogo ranije došao i tu se sakrio, video sam neko se privlači. U, rekao, da li je on? Jesi li bio naoružan? Ne, nisam. Ko je? I onda sam viknuo, pitao sam, ko je, jesi ti? Kaže, ja sam. Onda je prišao, seli smo tu, bilo mi je lakše. I pitao sam ga, šta ti sad ovo znači, Bogom ljubim? Ja sam očekivao, ko zna šta će reći. Mislio sam da tu u nekom grobu ima nešto, pa mora da se kopa, da se vadi. Kad me zvao, mislim, imao je logiku. Međutim, on je samo rekao, dobro, ajde beži, idem i ja, kaže. Teo sam samo da vidim da li ćeš da dođeš. Je li taj čovjek živ sada? Ne znam, nikad više o njemu ništa nisam čuo. Vrlo sam kratko bio na vezi s njim, čak i Simonović, ovaj koji mi je bio sekretar i koji me je povezao, ne može da se seti ko je. Onda imali smo i druge akcije, dobili smo recimo zadatak da spaljujemo antikomunističku izložbu. Kaži mi nešto više o toj antikomunističkoj izložbi. Pa to su, mislim, koliko se sećam, radili Ljotićevci.
Ljotićeva organizacija je, mislim, na tom antipropagandnom planu pokušala nešto da uradi. Ona je otvorena tamo gdje je bila četvrta muška gimnazija, preko puta DIF-a, ona gimnazija koja je sada, ne znam. E sad, ona je imala dvorište prilično veliko, u parteru se nalazila ta izložba. I mi smo išli prethodno da vidimo raspored i to kako su tu eksponati izloženi, ko je čuva i tako. Mislim, ulaznice su simbolično koštale, ta izložba nije ni imala namenu da zarađuje. Tu je bilo ovako raznih ti dijelova, recimo dijelova literature levičarske, pa nekih zaplenjenih partizanskih zastava, tako je pisalo, pa onda opet dio nekog zaplenjenog partizanskog oružja, pa onda razne karikature o ovoj ličnosti, o onoj ličnosti. Bilo je ilegalna štampa, uzapćena ovamo onamo. Eto, to je otprilike izlagano na toj izložbi. I ulazilo se po grupama. Svaki je vodič imao svoju grupu i objašnjavao je sve redom. Koliko je ljudi izložbu čuvalo? Sad to je teško reći. Bila su, koliko sam primetio, 2-3 vodiča, da li je pored njih imalo još ljudi koji su, recimo, mešaju sa publikom. Ali verovatno je to bilo obezbeđeno. E, mi smo taj zadatak dobili. Trebalo je da je palim, moj drug torbica je trebao benzinom da je brzo pospe. Mi bi bili opkoljeni jednom grupom, naravno, skojevaca, da se ne bi ništa vidjelo. To je trebalo brzo uraditi, čisto uraditi. Zaklonjeni od svega, ne bi nam bilo ni teško, mislim. I onda mi smo se pripremali, kažem, i gotovo smo došli s pripremama do kraja. Javili smo da smo spremni da to uradimo. Onda je otpalo, odjedanput. Tek mnogo kasnije mi je postojalo jasno zašto. U stvari, mi smo predstavljali falš grupu, određenu da se eventualno skrene pažnja s prave grupe koje je stvarno trebalo da radi. Jer to su onda uradili Čukaričani. Izložba je ipak spaljena. Ne, nisu je spali, nisu uspjeli. Pokušaj je izvršen, sve isto, mislim, koliko smo se čuli, isto je u pitanju bio benzin, isto paljenje benzinom. Međutim, otkriveni su i pohvatani. Ne znam, ništa, vjerovatno su se spetljali prilikom izvršenja zadatka ili je sama izložba bila mnogo čuvanija nego što se pretpostavljalo pa su primećeni. Čuo sam da su se neki spetljali i izgubili su živce tog momenta. Nisu hladnokrvno radili, nego u panici. To je bilo primećeno, to muvanje. Onda su dejstvovali ti ljudi i osujećeno, naravno, i oni su pohvatani. Bez milosti su streljani svi, to je bilo. Ja mislim da je onda 16 do 18 mladića. Streljano. Streljano, a izložba nije zapaljena i dalje je radila. Verovatno još pod većom prismotrom. Tako je to bilo. Kakve ste još akcije imali? Bilo je, recimo, čisto sabotažnih akcija. To smo izvodili na Avalskom drumu. Bacali smo klince, sabotažne klince. Ja ne znam kako se oni zovu, trouglastog su oblika. Kako god se baci, šiljak iziđe nagore. Pa pošto su Nemci jako koristili taj put, mi bi to bacali na njega. To sam ja bacao. A klince sam dobio od Atanacković. On je pripadao aktivu Gornjeg Voždovca, ali smo se znali. Ne znam kako je to nabavio, ali vidi se da je ručno rađeno. Vjerovatno je neki majstor komunista pravio. Ja sam ih kod njega video. I nisam im ni znao svrhu, prvi put sam u životu te klince i video. Oni su me boli i po nogama, pa sam morao da ih povadim, pa u šakama da nosim. Ali uglavnom rasturao sam ih na prilično velikom prostoru i ovako kao dete koje ne može da bude dovoljno oprezno pa da pobegne, voleo sam i da vidim kako to izgleda te klince na delu. I brzo se pojavila švapska kolona i sve se to i zaustavljalo u mestu. Gume su im crkle odmah, naravno. Baš je napred išao neki motor, on je prvi naleteo, pa neka druga kola iza njega. Onda su ovi upozorili ostale i svi su stali. I to su morali da sakupljaju. Posle smo pobegli, naravno. Nije neka osobita šteta bila, ali eto tako, na nivou mladih ljudi, koliko smo mogli. Eto, to je ta akcija, bar da ih uznemiravamo. Bilo je još nešto slično tome, ali sa dosta ironije i humora. Jednom smo tako, jedna grupa, došli baš kod Vukovog spomenika. Prolazili smo jednostavno tuda, nismo imali bog zna kakvu nameru, niti plan neke akcije. Baš je to radio Duško Simonović. Tu je bio jedan putokaz koji put vodi za Pančevo, koji tamo za Novi Sad, koji za Smederevo. On je jednostavno, pogledali smo se, obrnuo te putokaze tako da je izmešao pravce. I sada mi smo seli na ogradu i posmatrali šta će da bude. Švabe su vrlo pedante, poštuju oznake, kod njih i disciplina u najvećem redu, grešaka nema.
I Švaba pođe prema recimo Pančevu, baš smo ga posmatrali. I vrati se natrag. Znači nije hteo da ide za Pančevo. Ali opet gleda znak, tamo piše drugo. Pa opet ide na tu stranu. Pa se opet radi, pa opet gleda znak. I tako je bilo s tim saobraćajem dok nisu sami izokrenuli te pravce kako treba da bude. Mi smo pucali od smeha oko toga šta Švabe rade. Koliko veruju, mislim, oznakama. Verovatno smatruju da je to njihova vlastita dužnost, da tačno označavaju i slepo se toga pridržavaju. I kad su konačno uočili da su oznake ispreturane, vratili su ih na mesto. Baš je taj Švaba osobito psovo grdio. Ili na jednoj drugoj izložbi, to je bila izložba nekih šporetića. Oni su se zvali Mum. Priređena joj je neka školska poseta. Nisu imali kuda nas vode, pa ajde na izložbu. A kao i korisno je ušteda u ogrevu, ušteda u drvima, u prostoru. Neka takva izložba sa šporetićima koji su se ložili minijaturnim parčadima drveta. I onda svaki šporetić ima cenu, ima natpis koga proizvodi. To je Duško Simonović sve ispreturao, te oznake tako da je nastala čitava zbrka. Nešto što je sitno i neogledno jako je skupo koštalo, nešto što je bilo vrlo dobro ispalo je jeftino. Ljudi se raspituju, hoće da kupe, posle vide tu cenu, zbrka je nastala. On je voleo tako da radi, osobito je Duško bio spadalo. Spadalo je bio. To su, koliko vidim, naročito ove dve akcije bile, da tako kažem, detinjarije. Jeste. Ne baš mnogo ozbiljne stvari. Vi ste pratili šta se događa, učestvovali u tom i smejali se. Da li vas je u to vreme Gestapo ozbiljno lovio? Kako da ne? Koja je to godina? Još uvijek 41. Ovo sa antikomunističkom izložbom bilo je negde, mislim, 42. godine, a ovo sa šporetićima, mislim, 41. i ovo s tim znacima. Međutim, mi smo imali direktnu vezu sa sremačkim partizanskim odredom. Tamo je trebalo da pređemo. Ali taj je odred u to vreme stradao, ceo odred je stradao, tako da je to otpalo. Onda smo imali već 42. sa drugim šumadijskim partizanskim odredom vezu preko Rače Kragujevačke. Ali nastala je provala za koju se ne zna odakle je došla, da li iz samog odreda, da li iz Rače Kragujevačke, da li iz Beograda, nije ni bitno. Onda je dosta ljudi pohapšeno i streljeno oko toga. Tada su i neki iz našeg aktiva, naravno, hapšeni. Simonović, Bulatović, Torbica. Je li policija imala podatke o tim ljudima? Pa nije imala neke podatke i oni su se jako dobro držali. Policija nije mogla ni da posumnja da tako mladi ljudi mogu da se bave krupnim poslovima, kao što je recimo snabdevanje odreda ljudima i materijalom. Možda najviše zbog toga što su svi iz odreda poginuli, nijedan živ nije ostao. Naravno, odred je bio veoma mali, ne znam, broj je 20 i nekoliko ljudi. To su bili teški dani okupacije, mislim. Ti sitni odredi koji su se u Srbiji nalazili, eventualno samo zato da bi se stavilo do znanja, da partizana još ima i da ih, će ih stalno biti, bez obzira na sve. Mahom su upadali u zasede kao što je taj odred upao. I koliko znam, svi su stradali. Nijedan nije ostao živ. A čuo sam i za taj Kragujevački komitet da su mnogi isprebijeni, a mnogi pobijeni. Baš je Torbica bio naš kurir za taj odred. Međutim, od ozbiljnijih delatnosti kojima smo se bavili, na proputovanju ili s raznim zadacima dolazili su legaci izvan Beograda i hvatali dalje u vezu i mi smo ih prihvatali. Recimo, takav je slučaj bio s jednim mladim čovekom koji je čak iz Makedonije išao za Bosnu. Ja verujem da je bio kurir pri vrhovnom štabu. Naša je dužnost bila da ga prihvatimo, da mu obezbedimo smeštaj, ishranu, isprave, novac, sve što jednom čoveku treba da bi mogao što bezbednije da putuje. E, on nije mogao dalje. Znam da smo ga čuvali oko 4-5 dana, dok nisu došli po njega. U stvari, dok se nije javila njegova viša veza. Kod koga je spavao? Kod mene je spavao, u mojoj kući bila mi je ostala jedna uspomena od njega, samo ne znam da li je ta slika još u životu. U tom momentu on se jako plašio, pa je onda eto crtao mene. Vrlo lepa slika, grafitnom olovkom rađena. To mi je ostalo kao uspomena, samo ne znam šta je s njom. Tu je bilo i seoba i svačega posle toga. Ni njemu nisi saznao ime. Ne, uopšte se to nije znalo. Jedino mi što smo se recimo od ranije znali, ali to se izbjegavalo. Jako se izbjegavalo. Obično se oni koji se znaju rasture i povežu se onda gde se niko ni sa kim ne zna. E sad, iz tog perioda koliko je situacija bila teška, koliko smo se bojali provale, kad neko bude uhapšen, niko više nije siguran da li će taj izdati ili neće izdati.
jer nije reč tu da li neko hoće ili neće da izda, nego tamo muče ljude. Muče ljude strahovito i gotovo. Na koncu konca ne može da izdrži, pa nešto i kaže. Tako se desilo i puno grešaka, mislim, kad se te konspiracije tiče, kako smo mi to zvali konspiracija, tajnost. Mislim, to se najoštrije i kažnjavalo s naše strane. Jer je jedini način da opstanemo bila baš ta konspiracija, duboka konspiracija. I onemogućavanje da se nešto izda, jer su zatim posljedice bile teške. Vi ste, kažeš, kažnjavali. Koga? Da, pa recimo ovaj slučaj za koji onda nisam znao. Kad smo se jedanput sastali, ispraćali smo našu drugaricu Zoricu Partizane. Ja sam je onda znao kao Zoricu. To je bila jedna mlada, lepa devojka. Ne znam da li je imala 18 godina, 17, 18. Vrlo simpatična. I dobila je zadatak da ide u Partizane i bila je jako srećna zbog toga. Svi smo joj poželili srećan put, čak smo i kukali da prebaci i nas. Lakše ipak bilo tamo nego u Beogradu, gde je čovjek pod psihološkim pritiskom danju i noću. I ona je otišla. Međutim, tek posle rata sam čuo, čim je došla u odred, odred je dobio zadatak da je likvidira kao izdajnika. Eto ti. To sam u jednoj knjizi, to je hronika koju je obuhvatala dobar deo rada naše grupe i baš nju pominju kao jedan eto. Greška je to velika greška. Ona je, mislim, likvidirana naravno kao neki izdajnik, mada uopšte o tome nije moglo biti reči. Bila je potpuno čista. U kome odredu je likvidirana? E sad ne znam koji je to odred bio. Kako se devojka zvala? Zorica, ali kasnije čitajući tu knjigu doznao sam da se prezivala Kaličanin. Kaličanin ili Kališanin. Tako nekako. Eto, za taj slučaj sam doznao posle rata. A onda, eto, bili smo svi srećni što ona odlazi u Partizane. A kako ste vi sami kažnjavali? Da li sam te dobro razumeo? Ja sam razumeo da ste vi sami tim trojkama izvršavali neke kazne nad ljudima koji su se slabo držali pred policijom. Ne mi, mislim, bar koliko ja znam, takvih slučajeva nije bilo. Samo znam jedno da se dešavalo da mnogi uhapšeni komunisti radi izvršavaju samoubistvo u zatvoru nego što izlaze napolje. Kako to misliš? Bez obzira na držanje pred policijom. Bez obzira. Jer prvo, ko će da mu veruje da je čist? Ko će da mu veruje da nešto nije izdao? Znam, ali ako policija nije imala neke naročite podatke za njega, on se držao hrabro, nije ništa priznao, nije ništa odao. Pa to ne može niko da dokaže. U tome i jeste stvar. Ko može da dokaže kako se on držao? Niko. Znači, onoga časa kad je pao u zatvor, on je izgubljen. Pa izgubljen je, da. To su zakoni konspiracije, zakoni legale, to je to. Jeste li vi svi prihvatili taj zakon? Pa prihvatili smo, kako da ne. Kao normalan. Kao normalan, jer uslovi su takvi bili. Jeste li nekad između sebe o tome razgovarali? Jesmo, jesmo, najviše smo o tome razgovarali. Vrlo je bilo opasno posumnjati u nečiju ispravnost. Zato su te greške se i događale. Ko zna ko je i zbog čega tu Zoricu stavio na spisak sumnjivih. I pogrešio je, naravno. Pa onda, recimo, taj Tenko. Tog Tenka su odmah gotovo čim izašli iz zatvora ubili. Ko je bio Tenko? Tenko, tako mu je ime bilo, Tenko. A ko je on, ne znam, pojma nemam. To znam, pročulo se. Ma, kaže, loše držanje imao. I sami su ga njegovi ubili. Ja sam ne znam gde je baš pripadao. On je bio malo stariji, nije ni komunista bio. Nije bio član partije. Pa da. Jako je to bila opasna stvar. Znam, 1941. godine partijska organizacija u Beogradu. Gotovo je bila likvidirana. Pre svega policija je bila odred vrlo sposoban. Hoćeš li, molim te, malo da pokušamo o toj stvari da razmislimo. Ako bi se desio ovakav hipotetički slučaj, jednoga čoveka, tebe recimo, policija slučajno uhvati. Uhapsite zbog nečega bezazlenog, što nema nikakve veze s tvojim ilegalnim radom. Držite nekoliko dana ili 2-3 mjeseca i jednog dana te pusti. Šta ti u tom trenutku možeš da uradiš? Otpao sam, ništa ne mogu da uradim. Ako mi veruju, poverovat će, ali opet ću biti van organizacije. Bićeš izvan organizacije. Spaso sam glavu, a ako mi ne poveruju, bit ćeš možda i likvidiran. Da bome, da bome. Dobro, šta bi ti uradio, recimo, da ti se desi takav slučaj? Pojmam nemam šta bih uradio. Evo. Nisi mislio na život. Pa niko nije mislio. Shvatiti ilegalu jako je teško. Čitava ta ilegala izgleda ovako.
što se kaže, Bože me oprosti, da nisam znao da je na komunističkim osnovama da se bori za komunizam, najprije bi pomislio da je neka teška, recimo, špijunska mreža. Toliko su surovi zakoni ilegale. Strašno su surovi zakoni ilegale. Niko te nije šibao tu da dođeš, ali ako ne izvršiš zadatak koji ti je poveren, pa to je gotovo. Tu više nema šta da pričaš. Gubiš glavu? Pa gubiš. Tu si zato određen si da uradiš. Da li ćeš ti ostati živ ili nećeš, to je tvoje. Glavno imaš to da uradiš. Tu milosti nije bilo za mnoge stvari. Da izdaš, to je gotovo, tu milosti nema. Šta ja znam, da isteruješ nešto svoje, to nema. Potpuna disciplina, bez pogovora i razmišljanja. Skroz, potpuna disciplina. Ti propisi koje je praksa donela morali su da se poštuju. Ko se umrlja ili nešto ubrlja oko nekog propisa, gotov je. Recimo, kad su ubijali ovog agenta Kosmajca u Beogradu, atentat na Kosmajca. Kosmajac je bio čuveni agent specijalne policije. Policajci su poludeli kad im se to desilo. Dva mladića dala su živote tada. Pucali su. Jedan je poginuo na licu mesta, jedan je ranjen. Dobili su zadatak, uradili su i stradali, a tako i moralo da bude. I kažem ti, to su takvi zadaci. Kad neko pretera, postane opasan po organizaciju, onda šta? Ljudi dođu, sednu, neko kaže skide ga. I gotovo. Na posletku i oni nas skidaju. Znam, ali ovo je vaš čovek koji je dojuče s vama tu sedeo. Misliš na Zoricu? Mislim uopšte na te ljude iz organizacije koji padnu u zatvor i zatim jednog dana iziđu od toga. Kad neko iziđe iz zatvora, nisi siguran da li je postao agent specijalne policije ili nije. Nisi siguran. Zato. Možda je on. Misliš nisu postali načini da se to utvrdi? Dešavalo se to. Dešavalo se to, zato je došlo do takvih jezivih. Provala. I provala i tih pravila, što ti kažem. Baš zbog toga što se dešavalo. Bude tamo i ne izdrži, postane njihov čovek i onda, to se dešavalo mnogo puta. Onda pošalju direktno svog agenta ovamo. I sad specijalna policija, ona je mudra, neće sve odjednom da hapsi. Samo dvojicu, trojicu sa vrha skine, pa onda ćuti. Tako organizacija ne zna da li je provala ili nije provala. Onda posle nekog vremena opet 2-3. Oni su dozvoljavali da organizacija postoji, ali je čiste polako. I to samo značajne repove puštaju. I to su znali da rade. Kažem ti, oni su vrlo promućurni bili. Teško se radilo. I onda čim iziđe neko iz zatvora, šta ćeš? Kako možeš da mu veruješ na reč? Ne možeš. U najboljim slučajima kaže mu se daj, kidaj ili u partizane, idi. Pošalju ga nekog i smaknu. Eto, tog tenka su smakli. Koliko ja znam, a koliko ne znam. Jer manje više vidiš kako je to. Mi svoje akcije koje smo izvodili, ja sam pripadao čuburskom aktivu. Nismo izvodili na Čuburi, nego na Čukarici ili na Banovom brdu, daleko od svog terena. Kao što su Čukaričani dolazili na sasvim drugi kraj, na Palilulu recimo, pa tamo izvodili akcije. Jer prilikom akcije neko može da te vidi, neko da te uoči. I ti ideš u nepoznat kraj i radiš tamo, jel? To je eto tako bilo, dosta opasno. Dovoljno je neko samo nešto da primeti. Mada moram reći ovo, zašto smo uopšte mogli da živimo i da opstanemo. Pa manje više u 25% slučajeva, da se tako izrazim, ljudi koji su živjeli u Beogradu bili su protiv Nemaca. Pa nam je to olakšavalo život. Pardon, nije 25, 95. Ne bi oni rekli i ne bi se pojavili kao svedoci kad bi nešto vidjeli. Čak bi im drago bilo i da pogledaju takvu akciju. To nas je vodilo, inače ne bi se moglo. Teška su to vremena bila. Mislim na samu konspiraciju, na tu disciplinu. Mi smo eto bili spremni da damo glavu za ono što se traži. Potpuno ubeđeni da je naša borba pravilna. Potpuno svesni da su uslovi teški, potpuno svesni šta nas čeka. Bilo da nas policija uhvati, bilo da padnemo u akciji, bilo da nam organizacija ne veruje. Rezultat je u sva tri slučaja isti. Isti, uslovi su takvi. Koliko si dugo tako ilegalno radi u Beogradu? Pa eto, 3,5 godine. I posle toga si dobio direktivu da pređeš u partizane. Pa posle toga, kad je u Beogradu već počelo da dogorava do nokata, pala je komanda da svi pređemo. Onda više nije za tim bilo ni potrebe. Crvena armija je strahovito nadirala prema našoj zemlji i osjećao se vojnički slom Nemaca. Nije više bilo ni toliko bitno ostajati u Beogradu. Možda je postalo bitnije pojačati naše oružane snage. I pala je takva direktiva. Otišao sam s Perom Rajkovićem u grupi, pa od Niša prema Niškoj Kamenici. Pa
pa iz Niške Kamenice u Niški terenski partizanski odred. Tako smo išli. Dobro pristupio si partizanskom odredu, s njim si krenuo u oslobađanje zemlje. Da, sad ovaj deo nije više, sad je ovaj deo, da tako kažem, manje više uobičajen. Da. Hoćeš onda nešto ukratko da mi kažeš o tome posleratnom periodu, pa da dođemo na onu temu koja nas najviše interesuje. Šta si radio posle rata? Završavao školu, pisao se na fakultet? Ja sam onda bio kapetan u armiji. U armiji je tada jako malo ljudi, da ne kažem školovanih, nego i pismenih. Čitav taj oficirski kadar, sve su tu jedva pismeni ili polupismeni ljudi koji su se tokom borbe probijali, jedva naučili da čitaju na analfabetskim tečajevima. Tako u armiji je bilo ovako vrlo upadljivo kad neko ima neku školu. Ja sam imao maturu koju sam za vreme rata položio i nudili su mi da ostanem, ali nisam hteo. Voleo sam poljoprivredu, hteo da studiram poljoprivredni fakultet. Komesar divizije mi je nudio i da me odlikuju i da mi povise čin da biram hoću li u Sovjetski savez na neku akademiju Frunze, mislim, ne znam kako se tačno zvala, ili da promenim rod vojske. Tako dosta me je dugo ubeđivo. Ja nisam hteo tim pre što sam video da je već od onog partizanskog života vrlo malo ostalo. Počela je da se stvara normalna armija, koja više nije partizanska nego regularna, državna. To mi je malo smetalo, taj moment kad sam ja morao da se ukrutim ovome onome, pa dum, stanje redovno, broj taj i taj, reportiranje ono. I onda sam došao u Beograd, naravno. Bio si član partije? Jesam, doneo sam partijska dokumenta, na vreme sam se prijavio. Tada smo se prijavljivali mesnom komitetu partije Beograda. Tako je onda bilo. Možda za ljude koji dolaze iz armije, ja sam tako upućen, tako su mi dali ta dokumenta. A zatim su to valjda prebacili na rejon. Postojali su rejonski komiteti. Uglavnom, ja sam upisao poljoprivredno-šumarski fakultet, međutim, to nije prošlo. Dobio sam ubrzo poziv i rečeno mi je da ima vrlo malo komunista u Beogradu na koje mogu da se oslone. To je bio period sabotaža, paljevine i tako dalje. Izvini, kojih sabotaža, kakvih paljevina, ne razumem. Pa mislim, monarhisti, šta ja znam, oni četnički raspoloženi pravili su sabotaže po Beogradu. Da, da, da. Bilo je sabotažu u Beogradu i trebalo je pojedine objekte jako dobro čuvati. Tako sam ja došao do komunalnog odeljenja INOA, koje je imalo samo dva komunista. To je izvršni narodnooslobodilački odbor, jeste, grada Beograda. Tad je predsjednik opštine postao, mislim, onaj Ninko Petrović. On je bio lider seljački, srpske seljačke stranke. Nosio je šumadijsko delo. Ninko je valjda bio prvi predsjednik opštine, zamenik mu je bio Marko Nikezić. A ja sam došao tu i zatekao sam samo dva člana partije. E sad šta, zašto su me tamo poslali? Recimo, tu se čuva arhiva celoga grada, mislim tehnička arhiva, arhiva vodovodne mreže, kanalizacija, elektrike, visinskih tačaka, planovi, urbanistički planovi, ulice itd. Sva ta dokumentacija je tu i recimo ako bi je neko uništio, to bi upropastilo 50 godina rada. Prvo bi teško bilo obnavljati grad ako se ne zna gde je šta, kuda šta ide, kako ide. I onda smo mi tu, eto, dežurali noću, stražarili, na primjer, malo smo tu čuvali. Koliko si dugo bio u izvršnom narodnooslobodilačkom odboru? Pa bio sam do 47. onda to više nije trebalo. Jesi li umeđu vremenu studirao? Ne, nisam. Bio sam šef personalnog odeljenja tu. Zaposlio sam se kao šef personalnog odeljenja zvanično. A tako nezvanično čuvali smo i tu arhivu. Onda se već malo pojačala i ta partijska organizacija, sve je postalo lakše. Zatim sam 47. napustio opštinu i nastavio da studiram. Jesi li imao neku funkciju u partiji? Ne, ne, član sam partije. Recimo dok sam bio u vojsci, tamo nema levo-desno vojska kategora. Tamo sam nešto malo i napredovo, tako da kažem. Recimo, postao sam pomoćnik komesara Čete, sekretar partijske organizacije Čete, pa onda i komesar Čete. Kad su se otvarali ti komiteti partije, postavljen sam za sekretara brigadnog komiteta partije. Onda sam već bio kapetan, posle toga sam otišao. A na fakultetu? E, na fakultetu tu sam sekretar partijske organizacije, jesam, na prvom fakultetu, da, kad sam počeo da studiram. Nisam imao, kako da kažem, neke ambicije da se na partijskoj liniji razvijem. Tu sam vrlo umerene rezultate davao, tako da nisam baš ni zapažen bio. Tako, nikad me niko nije ozbiljno ni shvatio, u tom smislu da treba sad da postanem nešto na partijskoj liniji. Mislim, to mi je slaba strana, ne ambicioznost. U vreme izlaska rezolucije Inform Biroa, ti si student? Jesam. Na kojoj godini?
Pa završio sam prvu i bio sam na akciji u Novom Beogradu. Rezolucija je krajem juna objavljena preko radija, a mislim da smo u avgustu bili na akciji. Znam da sam za rezoluciju saznao pre nego što sam otišao u brigadu. Na fakultetu niste imali partijski sastanak posvećen rezoluciji. Ne, nego na akciji. Hoćeš li to malo da opišeš? Pa eto, ovako, imali smo sastanak pod vedrim nebom danju, mislim, sedeli smo na otvorenom prostoru. Koliko je ljudi prisustvovalo? Pa dosta, tu su se još neki priključivali, oko 30 članova je bilo. I onda počela je diskusija o tome. Avgusta 48. još postoji SKOJI. Da li su možda i SKOJEVci učestvovali na tom sastanku ili nisu? Ne, samo članovi partije. I onda je došlo, mislim, do diskusije i do polemike o tome. Nama je rečeno, je li bilo polemike? Bilo je. Suprotnih mišljenja? Da. Mislim, rečeno nam je da je dobro da se svako izjasni o tom problemu. To je već ovako međupartijski problem, tako da bi, recimo, naš centralni komitet, uzimajući obzir mišljenja svojih članova, nešto definitivno odlučio u vezi sa situacijom koja je nastala. Inače, mislim, onda smo svi bili IB-ovci, je li tako? Cijela naša partija je bila član IB-a. To mora da se naglasi. Naši predstavnici u IB-u bili su Edvard Kardelj i Đilas. Oni su u njemu vodili glavnu reč 47. godine. Koliko se sećam, bila su 3 sastanka IBA, na kojima smo i mi ravnopravno učestvovali, i 4 broja lista informacijonog biroa koji je izlazio i koji sam kupovao. Ja sam ga čitao. List se valjda zvao Za čvrsti mir, za narodnu demokratiju. E, tako se zvao. 3 broja, sećam se, ja sam čitao. Možda ne cela, nego nešto što me interesovalo. Mislim, normalno je, mi smo svi bili članovi IBA. I sada mi smo smatrali da je to tako nesporazum. Zašto? Svi smo mislili tu, ajde da diskutujemo o tome da li treba ostati unutra ili ne treba. Izići ili šta uraditi? Mislim, ništa nenormalno. Niti nam je predloženo nešto nenormalno, niti nas je neko silovao. I mi smo se tako i izjašnjavali. Pa bilo je puno ljudi koji su... Čak negde su čitave partijske organizacije bile za to da se ne iziđe iz IBA. Mislim da se baš jedna partijska organizacija na mašinskom odseku tehničkog fakulteta tako izjasnila. Tako, bila je javna diskusija o tome, ja sam isto zastupao to gledište da ne treba izići. Tražio si reč ili su te prozvali? Ne, ne, tražio sam reč, svako je mogao da govori. Ustao si i rekao, jeste, izneo sam svoje mišljenje. I rekao si, ja smatram da mi ne trebamo da izađemo iz informacionog biroa. Jeste. Da, ja sam smatrao da ne treba izlaziti iz porodice socijalističkog sveta. Pošto su pre vašeg sastanka već objavljene ona uzajamna pisma Centralnog komiteta SKPB-a i Centralnog komiteta Komunističke partije Jugoslavije, da li ste nešto razgovarali o njima? Da li se govorilo o tome ko može biti u pravu? Ta su pisma čitana na sastanku, pročitana su. A da li je postavljeno konkretno pitanje? Šta ti misliš, ko je u ovome sporu u pravu? Ne sećaš se? Pa nije, mislim. Prvih dana je tako išlo. Vrlo brzo se s tom praksom prekinulo jer su ljudi počeli i suviše slobodno da govore. Ne znam kako da ti kažem, recimo da pođem od sebe, da ne govorim o drugome. Otkad znam, od prvih dana, pošto sam prišao kao mlad čovjek komunističkom pokretu, stalno se govorilo o Staljinu. Stalno se govorilo o Sovjetskom savezu. To je jedina zemlja socijalizma. Mi smo bili potpuno okrenuti prema Sovjetskom savezu. Ja sam mnogo više znao Staljinu nego Josipu Brozu. Za mene je Staljin daleko veća ličnost bio. Tokom revolucije pevali su se ruske pesme, veličao se i Sovjetski savez i Staljin i njihova borba. I svi naši rukovodioci su to radili. Nije moglo da se ne pomene u govoru ime Staljina da se ne priča o Staljinu. I sve do te 48. godine išlo je tako. Ja se sećam posleratnih mitinga u Beogradu, recimo onog ispred Narodnog pozorišta. Sa balkona pozorišta se govorilo. To je valjda bio prvi značajni miting gde je govorio Žukov, gde su govorili i Tito i neki Poljaci, Česi, šta ja znam koliko njih. Sve se to onda veličalo, ni maršal nikad nije bio bez imena Sovjetskog saveza i Staljina bilo šta rekao. I sad, kako da ti kažem, ja sam psihološki živeo za Staljina i za SSSR, možda i više nego za našu partiju. Nekako sam smatrao da smo mi neka vrsta ogranka, na koncu konca, a da je glavno telo tamo. Tamo je bila Internacionala. Dobro, ona je 43. ukinuta.
Zašto je ukinuta nije mi jasno ni dan danas. Ne mogu da prežalim taj moment. Ali sad odjedanput ovo. Normalno raspravljao sam pod tim utiskom, sam diskutovao. Tako nisam ja bio neki političar koji je sve znao. Ja sam čitao ta pisma, da li ovo, da li ono, to za mene nije bilo toliko bitno koliko mi je bilo teško da recimo okrenem leđa nečemu što sam 8 godina slavio, da mu okrenem leđa. Nikakvog opravdanja za sebe tu nisam nalazio. Ja sam više iz ljubavi prema SSSR-u, iz ljubavi prema Staljinu to do sad radio. A i verovao sam tom telu koje se zvalo Informbiro, koje je mala internacionala bilo. Internacionala u minijaturi, tako smo shvatali to telo. Još više smo mu verovali recimo nego svojoj nacionalnoj partiji. I tako bez obzira na to ko je u pravu, ko nije u pravu. O tome mi je teško i sada da diskutujem. Nije mi ono vreme ni danas jasno što se toga tiče. Šturi su podaci bili u tim pismima. Šta su Moskva i Beograd razgovarali, koliko je tu bilo razgovora, gde su se te stvari zapetjale. Odjedanput je to sručeno pred nas i sad ajde. I ti si tako na tom sastanku i govorio. Jeste, otprilike sam u tom smislu govorio. Da volim Sovjetski savez, da volim Staljina, da u tim pismima nešto ima tačno, nešto nema, nisam siguran, da je to iznenada došlo, da sam protiv svađe. Ja sam se izrazito zalagao za pomirenje, da ostanemo gde smo dok se stvari ne raščiste. Eto to u suštini, za to sam bio. Šta se desilo posle sastanka, je li se nešto desilo? Na sastanku se nije u stvari ništa osobito desilo. Atmosfera je bila trpeljiva. Trpeljiva jeste. Neko je onda nekud javio da postoje takva mišljenja. Onda je mene zvao Bosičić, komandant radne akcije. Slobodan Bosičić. Da bome Slobodan. On je nekad bio i pomoćnik komesara 1. bataljona 9. srpske brigade gde sam ja bio. Zvao me na razgovor da me razuveri. Vodili smo taj razgovor kod njega u toj baraci gde je on imao kancelariju. I onda naravno rekao sam mu, ostavi, imam svoje mišljenje, svoje shvatanja, ne diraj u to. Tako si mu rekao. Da, zadržao sam se na tome. Onda me je zvao neki komitet, šta ja znam, neki specijalni komitet, on se nalazio tamo negde kod Mažestika. Tu sam morao da idem, 4., 5. sprat neke kancelarije. I tu su me razuveravali. I pošto nisu mogli da me razuvere, napravljen je jedan sastanak. Ispalo je da jedino mene nisu razuverili od svih onih tamo diskutanata, mada je bilo puno ljudi koji su se izjašnjavali isto kao ja. Međutim, ostao sam jedini. I izgleda na taj sastanak došli su i neki specijalni gosti koji su počeli da razuveravaju okolinu. I da je to izdaja, da ja to radim iz nekog kukavičluka, iz nekog karijerizma, da to samo loši i slabi komunisti rade, da izdajem svoju naciju, narod. Tako te bombaste fraze. Počeli su da me napadaju ti koji su gostovali na sastanku. Ja sam onda ustao pa kažem, slušaj, mislim baš nekom Lali, baš je Lalinski zanosio pa sam mu rekao, baš tako sam mu rekao. Slušaj Lalo, ne znam te ni ko si ni šta si, prvi put te vidim. I ti mene prvi put vidiš. Daj bre ako imaš nešto poštenije iznesi, ostavi to. Da li sam ja kukavica ili nisam, otkud ti to znaš čoveče Boži? Ili da li sam izdajnik ili nisam izdajnik, rekao, otkud ti znaš, ne znaš ni ko sam ni šta sam. Misliš ako sam ovdje student da sam stupio u partiju, čuti bogati, daj budi ovako principijelniji. Ako postoji neki zaista razlog, daj iznesi ga pa ću da ga prihvatim. Ostavi te reči, te izdaje, te kukavica, te ovo, te ono, nikad to nisam bio niti ću biti. Pa naravno i on je o tome mnogo znao koliko i ja. Šta je im da iznese? Ništa. Ono što je on pročitao, to sam i ja pročitao u tim pismima, odatle se ništa ne vidi. Čitavu predistoriju niti je znao on, niti znam ja. Da bome nije ništa izneo, uglavnom sve je tu na bombu bilo. I tu sam ja na tom sastanku izbačen iz partije. To je već bio partijski sastanak. Da, to je sastanak već bio, nisu mogli drugačije. Tamo su me samo ubeđivali i razgovarali. Neću da kažem, niko nije silu primenio nikakvu, nego je sve ostalo na verbalno. Mislim, nisu mi osobito ni prijatelji, mada mi je Bosličić onako kao poznaniku govorio o tome da ću doći u neprijatnu situaciju, da me ljudi tretiraju ovako i onako i da to ne treba da dozvolim. Inače, nikakav pressing nije bio, nije. To su bili samo razgovori. E sad, pošto ti razgovori nisu, kažem ti, dali rezultate, onda je organizovan taj sastanak.
i tad je to izgledalo malo zvaničnije. Jedina tačka dnevnog reda bio sam ja, eto. Sve se još dešava na radnoj akciji. Još na radnoj akciji jeste. I šta se potom događa? Ostaješ u brigadi ili ne ostaješ? Ne, ja ostajem u brigadi dalje, samo sam izbačen iz partije. Jesi li u brigadi imao neku funkciju ili nisi? Ne, nisam, ništa. Bio sam običan brigadir. Nudili su mi da budem komandant još kad se pristupilo organizovanju te studentske brigade. Nisam hteo da se prihvatim, rekao, hoću samo da radim kao brigadir. Nisam hteo neke krupnije obaveze. I paralelno sam hteo malo i da učim. Tamo je imalo jači studenat od mene, mislim, bile je i organizovana i nastava. Radili smo matematiku i fiziku i ovi bolji studenti su nam predavali. Radili smo zadatke i tako. Ja sam tome prisustvovao, hteo sam da iskoristim boravak na radnoj akciji, da radim i malo da učim. I zbog toga nisam hteo druge obaveze. Nisam imao nikakvu funkciju, običan brigadir sam bio. Nisam bio čak ni sekretar partijske jedinice. To je nova jedinica bila, mislim da je sakupljena od 2-3 fakulteta. 2-3 brigade, 2-3 fakulteta, tako nešto. Mislim, arhitektonci su bili, rudari i kobeše i oštal građevinci. Ne znam, ne sjećam se tačno. I tu sam naravno prestao da budem član partije, izbačen. A pokušali su neki da zvižde, pa su ostali usamljeni, su svi ćutali ko zaliveni. Ili bilo glasanje? Bilo je glasanje. Svi su podigli ruku, pa prvo glasanje nije uspelo, pošto su svega 3-4 čoveka digli ruke. Posle, naravno, zahtevali su ponavljanje, tako. Mislim, opet je nastavljena diskusija, pa opet. Pa tako, na kraju su imali više glasova. Niko nije bio protiv mog isključenja, to mogu da kažem, ali je bilo uzdržanih. 5-6 njih se uzdržalo, ostali su bili za. I tako sam izbačen. To je već bio avgust 48. godine. Da, to je avgust, onda su počela hapšenja. Odmah? Pa da, gotovo odmah, u to vreme. Nije prošlo mnogo. Dolazi baš jedan drugi i pita kakva je to situacija, šta se radi. Ja mu pričam, kaže, ali si ispao kreten, Bog te video. Zar si toliki kreten da tako javno kažeš? Pa znaš da sad hapse sve redom, kogod se izjasnio. Rekao, baš me briga neka hapse. Pa što da budeš uhapšen? Smiješno, kako si naleteo? U tom smislu me grdi. Nije važno, kaže, mogo si da imaš i da zadržiš to mišljenje, valjda vidiš ćute svi pa ćute. I tek tad sam saznao šta je bilo. Recimo, saznao sam za odluku tih mašinaca, mislim. To je bila zajednička odluka, opredeljenje za IB. Onda su ponovo držali sastanak, došli su im i pod pritiskom su morali da menjaju odluku. I tako, počelo je već za se. Počeli su stvari da se deformišu, skroz. Više nije bilo demokratije, već se delovalo na prvom koraku. Tako je bilo. Zbog dužine epizode ovdje ćemo napraviti pauzu, pišite u komentarima utiske i nastavljamo već vrlo brzo. Pozdrav!